Program koji slijedi pogodan je za gledaoce svih uzrasta. Molim za pažnju učenici. Kao što već znate, za ponovno otvaranje naše škole održat će se i naši novi turniri. Ali učiteljice, šta ćemo sa Lukasovim turnirom? Da li će se on prekinuti? Ne, G, ali ove igre će biti drugačije. Jel se bojiš da mi se suprotstaviš u školskim igrama? Hej, ako će biti hrane, računajte na mene. Naravno da će biti. I štadovi sa hranom, igre, plesovi i mnogo toga. Ja sam za. I bit će jako zabavno da učestvujem u novim izazovima. Ma ti ima da izgubiš. Još jedna bitna stvar. Prijave za školske igre će biti tokom odmora. Kad se odmor završi, ko se nije prijavio neće ni imati pravo da se takmiči. Jao, baš mi je drago što je odmor uskoro. Dakle, Raisa, kako ćemo da pobedimo mi ove školske igre ako će i Lukas i G da Ko je rekao da će oni učestvovati? Pa ima da budu prijave tokom odmora. Naravno da će se oni prijaviti i naravno da će učestvovati. I upravo zato im ja ne smem dozvoliti da napuste učionicu za vreme odmora. Joj, ponavlja se sve opet. Možeš mi verovati, Rafael, ja ću se pobrinuti da Lukas i G ne mogu da se prijave na vreme za ovogodišnje školsko takmičenje. Hajmo, deco! Upravo je zvonilo za odmor! Hajde idemo da jedemo. Možemo, ali tek nakon što se prijavimo za školske igre. Dragi učenici, idem da postavim sve što je potrebno za prijave. Svi koji žele da učestvuju, neka me pronađu tokom odmora u hodniku. Računajte na mene. Ži i ja ove godine ima da se prijavimo, a ima i da pobedimo. Super, lepo je to čuti. Ali, ne zaboravite da možete da se prijavite samo za vreme tokom odmora. Kad se zvono za kraj odmora čuje, oni koji nisu stigli da se prijave, bit će van ovogodišnjeg takmičenja. Hajmo G, bilo bi bolje da požurimo. Ne želim da ne uspijem da se prijavim na ove školske igre. Hej, gde to vi idete? Što ste u takvoj frci? Idemo da se prijavimo za školske igre i vi biste trebali da uradite isto ukoliko želite da se takmičite protiv nas. Ma deo, pustite se. Šta ako pre prijava za školske igre probate da nas pronađete i pobedite nas u žmurkama? Da li to vas dvoje želite se igrate sa nama žmurke? Pa to je nešto novo. Hej, mi proslavljamo ponovno otvaranje naše škole i želimo vam samo mir i ljubav. Pa ti sama znaš da ja nikada ne odbijam izazove. Kaži mi, jesi spremna, Ži? Ja sam rođena spremna. Ako jesi, onda broj do 10, pre nego što krenete da nas tražite. Idemo, bre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Spremni ili ne? Evo nas, dolazimo da vas nađemo. Ži, idi pogledaj tamo iza. Nema ni traga od njih. A nema ih ni ovde. Oprezno, tu je nered. Jesi li dobro, Lukas? Hej, pa naravno da se nisu sakrile ovdje u učionici. Bilo bi prelako da ih nađemo. I upravo zato moramo da ih pronađemo veoma brzo. Ne zaboravi da je posljednji rok za prijavu za školske igre tu upravo do kraja ovog odmora.
Hej, Ži. Vrata su zaključana. Šta? Nemoguće. Otvori ih odmah. Daj meni da probam. Nema šanse. Vrata neće da se otvore. Raisa i Rafael mora da su nas zaključali ovdje u ovoj učionici. Uradili su to kako mi ne bi mogli da se prijavimo za školske igre na vreme. U pomoć! U pomoć! U pomoć! U pomoć! Vrata su nam zaključana! Ne možemo da izađemo! U pomoć! Ne, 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 ne. Nećemo biti u školskim igrama. Hajmo, dečice! Prijave za školski turnir su upravo otvorene! Drago mi je što si se prijavio i srećno, Gabriel. Da sam ja na tvom mestu, ja ne bi uopće trošila svoje vreme na prijave za školske igre. Da si ti na mom mestu, bila bi prelepa. Wow! Mila i Raisa zajedno na školskim igrama? Ovo će biti jako nezaboravno. U redu, jako mi je drago što su svi studenti prijavili za ovaj turnir. O ne! Lukas i G se i dalje nisu prijavili za turnir. A vrijeme nam ističe. To je to ipak, sestro. Želim da ti kažem nešto. Jako mi je žao. I za sve to sam ja kriv. Baš mi je žao, Ži. U redu je, Bato. Nisi mogao da znaš da će nas Raisa i Rafael zaključiti ovdje. Sada je već svakako kasno. Nema vremena. Gotovi smo. Ži, budi se! Je li ti to čuješ korake? A? Hrana? Kolači? Ja volim hranu, a volim i kolače. Ne, Ži, kakvi kolači? Koraci. Neko se šeta tu pored nas. U pomoć! U pomoć! U pomoć! U pomoć! Lukas! G! Gde ste vi to? Ovdje smo, nalazimo se unutar učionice. Šta? Vreme je za odmor. Šta vas dvoje i dalje radite u učionici? Otvorite nam vrata i sve ćemo vam objasniti. Bilo bi vam bolje da objasnite vašu situaciju jako dobro. Lukas, G, znate da ako ste unutar učionice za vreme odmora, bez moje dozvole, možete biti izbačeni iz škole. Lukas! G! Lukas! G! Šta li ime na pameti? Hvala vam, direktorka, upravo ste nas spasili. Fuj! Ne mogu da verujem da Lukas i G neće učestvovati u školskim igrama, a odmor se uskoro završava.
Učiteljice, evo došli smo da se prijavimo za školske igre. Evo i naših papirića za prijavu. I ostalo je još vremena. Odmor nije završen. Drago mi je što ste došli da se prijavite. O ne! Zvono za kraj odmora je zvonilo. Nećete biti u mogućnosti da se prijavite za školske igre. Jako mi je žao. Dobro. Pravila su i osmišljena kako bi se poštovala. Šteta velika. Raisa i Rafael su dobili ono što su htjeli ovaj put. Lukas i G. Konačno sam vas pronašla. Recite mi sada, zašto ste bili u mojoj učionici? U učionici? Ali bilo je vreme za odmor. Upravo tako. Opušteno, objasnit ćemo vam, ali je to jako duga priča. Ja zahtevam baš sve detalje. Ima da kažem svim učenicima u ovoj školi da se današnji odmor završio ranije, isključivo zbog vas dvoje. Ranije? Kako to mislite? Nemojte da se pravite glupavi. Da bi vas pronašla brže, morala sam da zvonim i to 2 minuta ranije nego što bi inače, kako bi svi učenici znali. I to onda znači da mi imamo još 2 minuta odmora? Pa imali bismo ih da ja nisam morala da zvonim ranije ovaj put. Direktorka, hajdemo molim vas na odmor na brzaka, molim vas. Nema više odmora. Završen je i vas dvoje ste krivi za to. Molim vas, direktorka, molim vas. Ajde, direktorka, molim vas. Dosta! Molim vas. Dosta. Produžit ću vam odmor. Ali, nakon što se odmor završi, želim vas dvoje u mojoj kancelariji. Prijave su produžene! Možete se prijaviti i dalje za školske igre. To je to. Čestitam Lukas i Ži. Srećno vam bilo na školskim igrama. Jeste li spremni? Ja sam rođena spremna. Ja mislim da će ove školske igre biti najbolje do sada. Raisa i Rafael ima da izgubite. Čekajte nas. I fantastični tim ima da dominira nad svima. Fantastični tim? Šta ti je to? Hej, pa treba nam neko ime za naš tim. Fantastični tim? Pa, sviđa mi se. Ostavit ću ipak to na tebi, da smisliš neko ime koje nam odgovara.